Neko je možda i vežbao to da radi kod kuće posle ta tri dana, neko i nije. Ovaj robot i ovaj tablet, savršeno je, nije ništa teško da se nauči. Nisam znala. Pa kad smo stigli u tu radionicu, naučili smo mnogo više. I bilo je zabavno. Devojčice kad su uzrasta ispod 14, vrlo su zainteresovane za tehnologiju, a nema programa koji to mogu da im omoguće. Posle 15. godine primetili smo, same se otklanjaju od tehnologije, smatraju da to ništa nije damski. Voljela bih u životu nešto da se bavim što ima sa računarima i sa internetima.